ledenica. Mami je bio rođendan. Alex nije imao novca da joj kupi poklon. On nije imao novca ni za svečanu rođendansku večeru. U redu je, sine moj, rekla je mama. Imaćemo rođendansku proslavu nekog drugog dana. Ali Alex je želeo da mama ima proslavu baš tog dana. Zaradit ću malo novca i kupit ću joj poklon, reši Alex. Kada je mama otišla na posao, Alex izađe na ulicu. Odrasli su išli krupnim koracima ulicom, žureći na posao. Svirali su ulični muzičari. Jedna devojka je svirala flautu. Druga devojka je svirala na violini. Alex dobi ideju. Otrči kući i uzme šerpu i kašiku. Trčeći se vrati, stade do muzičara i poče jako da udara kašikom po šerpi. Dopalo mu se kako svira, pa je počeo i plesati. Prekini, kvariš nam muziku, viknu violinistkinja. Zarađujem novac da kupim mami poklon, objasnio je Alex. Previše si mlad da zarađuješ, prekinu ga flautistkinja. Idi udaraj po toj šerpi na nekom drugom mestu. Stežući šerpu u rukama, Alex se tužan udalji. Ubrzo ugleda jedan parkirani auto. Bio je baš blatnjav. Alex dobi novu ideju. Otrči kući, napuni šerpu vodom i zgrabi jednu staru krpu. Vratio se nazad trčeći i počeo da pere auto. Kada dođe vlasnik, reći će: kako je sada čist moj auto, koliko sam ti dužan, mladi gospodine. Briši, čuje Alex rapavi muški glas. Dalje od mog auta. Ispred Alexa stajao je ogroman čovek sa ljutitim pogledom. Alex pokuša da mu objasni. Zarađujem novac da kupim rođendanski poklon za... Zarađuj na drugom mestu, prekinu ga čovek. Alex se skloni u stranu. Sa druge strane ulice video je policajca koji piše kazne. Alex dobi novu ideju. Stade pored policajca i poče mahati šerpom. Dođite ovamo, vikao je vozačima. Donesite vaš novac. 3 automobila su stala i 3 ljutih vozača viknuše Aleksu. Šta radiš tu? Beži, možeš nastradati. Policajac spusti ruku na Aleksovo rame. Zašto stojiš nasred ulice sa šerpom u ruci? Pitao je. Mami je rođendan, objasni mu Alex. Pokušavam da zaradim novac da mami kupim poklon. Novac? Reče policajac. Novac ti nije potreban. Najbolji poklon je ljubav. To je nešto što se ne može kupiti novcem. Dok se vraća u kući, Alex je razmišljao o onome što mu je rekao policajac. Ipak je želeo da mami pokloni nešto. Ali šta? Odjednom ugleda ledenicu. Visila je na jednom oluku i ponosno sijala na suncu. Divna je, pomisli Alex. Poklonit ću je mami. Ona voli lepe stvari. Ledenica je bila čvrsto zaleđena za oluk, ali Alex je zgrabi i otkači. Onda pažljivo stavi poklon u šerpu. Dok je Alex žurio prema kući, prošao je pored policajca. Imam poklon za mamu,
reče mu Aleks. Policajac mahnu i nasmeši mu se. Kada je stigao kući, Aleks ostavi ledenicu u zamrzivač. Uskoro se mama vratila kući. Umorna sam, uzdahnula je. Hajde da večeramo i da legnemo. Bez riječi, Aleks stavi 2 sveće na sto, a između njih u jedan veliki tanjir stavi ledenicu. Šta je ovo? Upita mama. Ovo je moj rođendanski poklon za tebe, ponosno reče Aleks. Mama pažljivo uze ledenicu u ruku i liznuje. Ukusna je, nasmeši se. Onda slomi ledenicu na 2 dela, jedan komadić stavi u Aleksov tanjer, a drugi u svoj. Aleks i mama su zajedno pojeli večeru i polizali ledenicu. Puno ti hvala, reče mama Aleksu. Ovo je najukusniji i najlepši rođendanski poklon koji sam ikada dobila.